No, nie kręcą. Zakrywanie. Dobra, wstaj tu. Okej, jakie plany? I mają dwa zwykowca. Jedno maczki jednorog, a drugi jednorog. Trzeba stracić koni. Ja prawie neku smrliwu bombu koće preuze svijet. Treba ti to sprijeć sa lunjem. Da. Dobro. Mislim da ćemo biti super. Ja sam sve spremam. Da. Mislim, ja sam samo trebam... Nikad nisam bio spremni. Samo trebam noć ostav. Okej. Okej, ja mogu i. Da. Okej, ja mogu. Let's do this. Okej. Vidiš, ovo su sva oružja. Ovo su listovi, to magnetički. To samo mi, Tanja, gdje ti koristimo. Ovo je jedno najbolje oružje od nas. Ovo ti je grappler, a iza je laso. Da. To je vrlo dobro. Imamo špagu, koja možemo i zavezati ono što drugo. I imamo magazin. A ja imam svoju malu torbicu. Djeto, danas smo naučili da budemo oprezni s makazama. Nikad i ne trčimo sa njima ovako, nego kažemo nekim odraslim da to uradi za nas. Okej, da se ne upitam. Okej, njihova baza je tamo kod planina, moramo otići tamo. Ali ne brni se, moj ruksak ima jetpack. Moj ruksak ima jetpack. I moj. Ima naočale. I moj ima. Ima najbolje naočale u svijetu. Zada? I ruksak čarovnije. Mislim, ima jetpack, dole ima to. Ali ajmo sad. Jetpack. Sad čekaj, meni treba konopca da nešto nam. Ok, uzmi listce i krećemo vi u zrak. Sam se udario u šak. Oni su gore. Mislim da mi je nešto ušlo. Da možda nas čuje. U stvari, ja sam kuško. Okej, zakačeno je. Okej. Moraš se uvat za ovom. Sačekaj me, molim te. Svati što ću moj vaso. Svati slučaj. Je to važno. Idemo sada gore. Moramo. Okej. Izgleda u kralu spavimo ti ili zlato. Okej, spuštaj polako, spuštaj. Ups, ruke su mi slipale. Ti, možeš pomijeti. Uvatit ću jednog. To su lažni. To su samo nas prepre. To znači ti moće biti negdje. On je za kraj mene. Okej, jedan je uzmo. Lui. Da. Pazi za tebe. Sprša. Ok, Lui, treba se čuvati. Oni su malo ludi. Ne, ide drugi. Dolazi.